na koji način se pokušava već dugo vremena ignorisati ne samo lokalni faktor, nego i međunarodno pravo što se tiče visokih predstavnika. Visoki predstavnik je jedna figura koja je nepoželjena na ovim prostorima, baš što se tiče nas iz Republike Srpske. Oni više ne mogu da obezbede čak i međunarodni konsenzus o tome da imenuju visokog predstavnika, što govori o tome da taj visoki predstavnik ne treba da postoji. Pokušaj ovoga nametanja samo će završiti tako što će se dodatno degradirati visoki predstavnik i što će Bosna i Hercegovina dodatno izgubiti kredibilitet. Razgovarao sam sa nekim od predstavnika zemalja koji čine takozvani PIK. Oni su uvjereni da nešto rade ispravno, u pokušaju da naprave tim svojim uvjerenjem neku ozbiljnost. Naša poruka jeste da je to čisto blefiranje i da oni ne mogu da ono što su činili prije 10-15 godina da to čine i sada, i da jedini način da se imenuje visoki predstavnik jeste konsultacija i konsenzus strana potpisnica aneksa 10 i rezolucija Saveta bezbednosti. Oni čak ne mogu da obezbede ni rezoluciju Saveta bezbednosti, pa bi sada htjeli da samo kroz neki PIK koji je neformalno tijelo, a pozivaju se na rezolucije Saveta bezbednosti koji je rekao u rezoluciji 1031 da Savet bezbednosti pozdravlja formiranje neformalne organizacije PIK-a vezano za praćenje mira na prostoru Balkana. Dakle, postavlja se logično pitanje kako neko koji je neformalan može donositi formalne odluke i kako je to podvala. Mislim, to su stvari koje moramo da raščistimo i to želimo da predočimo naravno i rukovodstvu Srbije. Pisat ćemo svim relevantnim institucijama. Narodna skupština je donijela svoju odluku i ne treba niko da nas pita kako ćemo postupiti. Ukoliko ostane ovakav način ignorisanja, za nas visoki predstavnik može tu da egzistira, ali s nama će imati veoma i neće imati nikakvu saradnju. Prihvatit ćemo da razgovaramo s njim, da bi mu upravo rekli sve ovo što i javno govorimo.